Zdravo, deco, i svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Alijana i danas ću vam čitati jednu zanimljivu pesmu. Pesmu je napisao Duško Radović, a pesma se zove Konj i san. Neko sanja da ima konja, a neko ima konja. Neko sanja da jaše konja, a neko jaše konja. Neko sanja da je pao sa konja, a neko je pao sa konja. Neko se probudio kad je pao sa konja, a neko je ustao i ponovo uzjahao. Ja sam nažalost bila ova koja je sanjala konja. I nadam se da ću nekad tu želju svoju ispuniti. A do tada i ja ću samo sanjati. Hvala vam što ste večeras slušali pesmu koju sam vam čitala. Obavezno me zapratite i ako vam se svide ovaj video, zasvidite ga. Pratite me i na Instagramu i Facebooku, jer tamo najavljujem priče i vesti koje su vezane za moj kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku ili pesmu, slobodno mi pišite na mail adresu. Pogledajte dole u opisu videa. Do sledeće priče, budite mi dobro. Zdravo!